je moj mlađi brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Bašta Pepe i Georgea. Tata prase se sunča na svom omiljenom mestu. Kakav savršen dan za lenčarenje. Tata prase voli da lenčari. Ima li šta bolje od ovoga? A da, još samo šolja čaja. Deka prase je došao u posetu Pepi i Georgeu. Deko prase. Deka prase. Zdravo, Pepa, zdravo, George. Da li biste voljeli da imate svoju baštu? Bašta samo za George i mene. Doneo sam vam po kesicu semena. Sad nam treba lepo i sunčano mesto da ga posadimo. Evo ga. Deka prase pravi baštu za Pepu i Georgea. Čaj za radne ljude. Hvala, tata prase. Šta se dešava? Posadit ćemo cveće u bašti. Da li baš moramo? Da! Ali ja se sunčam u stolici. Nisu stolice najvažnija stvar na svetu. Ali ja uvek tu čitam svoje novine. Nisu ni novine najvažnija stvar na svetu, tata prase. Cveće je najvažnije. Vidi, tata. Pepa ima mnogo semena za cveće. George ima samo jedno seme. Ali baš je veliko. Molim te, donesi nam vode, tata prase. Dobro. Semenu je potrebna voda da raste. Jako je žedno. Neke ptičice su došle u posetu. Ne daj pticama da pojedu semenje, Pepa. Iš, bežite odavde, ptice. Stiže voda? Tata je preplašio ptice. Tata prase je pravo strašilo. Pepa, George, kupanje. A šta ćemo ako se ptice vrate? Ne brini, Pepa. Ja ću da se postaram da ne pojedu semenje. Hvala ti, tatice. Srećno, tata prase. Vidimo se sutra. Zdravo. To je već bolje. Tata, ti bi trebalo da budeš strašilo. Šta? Da. Iš, ne valjale ptice. A sada ostani tu dok ptice ne odu na spavanje. Dobro, Pepa. Ptičice su otišle na spavanje. Tata prase najzad može da uđe. Svanulo je jutro. George, hajde da vidimo cveće u bašti. Mladice. Dobro jutro. Aha, vidim da je seme počelo da klija. Uskoro stiže i cveće. Jedan pužić je došao u posetu. O ne, puževi vole da jedu lišće. Deko prase, odvedi Barbaru u svoju baštu. Pa, dobro, odvešću Barbaru. Nedelju dana kasnije. Pepa, George, dođite da vidite. Moje cveće, tako je lepo. A vidi Georgeovu biljku. Čarobni pasulj, raste visoko do oblaka, čak do džinovog zamka. Ne, Pepa, ali raste dosta visoko. Georgeov cvet je viši od naše kuće. George je posadio suncokret. Bravo, George. Ja volim cvetnu baštu. Hajde sada da posadimo povrće. Ali ja se tu sunčam u stolici. Nisu stolice najvažnija stvar na svetu, tata prase. Važniji su paradajz, šargarepe i krompir. Istina, ja volim krompire. Tata prase voli krompire. Svi vole krompire.